A naša Aleksandra Nićić nam se još jednom javlja ovog jutra, sada ako se ne varam, iz Lapljeg sela. Aleksandra, dobro jutro, da li me čuješ? Dobro jutro, Tanja, tebi i svim našim gledalcima. I dalje pričamo o Dečijoj nedelji. Ovde se održava maskembal, predškolska, da kažem, grupa osnovne škole Miladin Mitić u Lapljem selu održava maskembal, a nešto više o tome i o tome koliko su se pripremali, reći će nam vaspitač predškolske grupe Brankica Đorđević. Dobro jutro i hvala što govorite za jutarnji program. Dobro jutro i vama, hvala na poseti. Recite nam, koliko ste se pripremali i kako je prošla ova Dečija nedelja ovde kod vas u Lapljem selu? Pa u okviru Dečije nedelje od ponedeljka do petka imali smo razno raznih aktivnosti u kojima smo sa koleginicama vrlo osmišljeno spremali ono što bi decu interesovalo. Deca su bila jako uzbuđena i srećna. Imali smo tu puno poseta raznim ustanovama gde su mogli da vide različita zanimanja ljudi i sve ono što ih interesuje. Tako da je ovaj maskembal došao kao neki šlag na tortu o tome šta bi oni želeli sa ovogodišnjom temom da budu kad porastu. Koliko predškolaca imate? Pa ukupno imamo tri grupe sa 33 predškolaca. Oni su podeljeni u grupe koje su pčelice, leptirići i cvetići. I recite mi, čime su se deca najviše obradovala? Da li ovo maskembalu? Pa mogu reći da je jedan od onih što ih je najviše obradovalo, mada i ostale posete su bile isto tako lepe, gde su oni bili jako uzbuđeni i puni utisaka. I recite mi, koliko vama ovo znači, ova Dečija nedelja, kako vama, tako i deci? Pa nama znači puno, zato što svako dete koje je srećno, mi smo na taj način postigli neki uspeh. Tako da znači nama, ali znači i njima, zato što su oni kroz ovu Dečiju nedelju mogli da iskažu neka svoja osjećanja za koje možda ne bi mogli da nije bilo Dečije nedelje, i svoje interesovanja koje su, mogu vam reći, vrlo raznolika i vrlo zanimljiva. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Evo, Tanja, naši gledoci su čuli moju sagovornicu, a mi ćemo ostati i propratiti ovaj događaj, tako da će naši gledoci moći da pogledaju u narednim emisijama kako je to izgledalo ovde u Lapljem selu. Aleksandra, hvala tebi, naravno hvala i tvojoj sagovornici. Vidim da su deca zaista kreativna.